Ciao. Ciao. Oh, vai Maria. Ciao. Danas sam želela da vam objasnim kako to da ne trebate da jedete slatkiše. Mi smo se predržali da ne jedemo slatkiše, da se borimo protiv korone i da vam ispričam kako to da ne smete da jedete slatko. Ovako. Glasnije malo. Ne trebate da jedete slatko zato što... Kako je to krenulo? Koliko si ti jela slatkiše svaki dan? Puno, malo, kako si? Ti mnogo si volila da jedeš slatkiše. Da. I šta si sve jela? Svaki dan si tražila, stalno si tražila nešto slatko. Sećaš? I šta se onda desilo? Onda je počelo vanredno stanje, je li tako? I šta sam ja vas pitala? Da li hoćete? Šta? Pa sad samo ja pričam. Da ne jedemo slatkiše. Ali zašto? Da bi se borili protiv korona. Tako je, znači da bi organizam bio jak i da ne bi nas napala korona, je li tako? I šta ste vi rekli na to? Ako odlučite da ne jedete slatkiše, onda like za ovaj video. Ne, nismo još završili, nego šta ste vi meni rekli kad sam vas ja pitala da li hoćete da ne jedete slatkiše da bismo bili zdravi i da nas ne bi napala korona? Šta ste rekli? Jeste rekli da hoćete ili da nećete? Pa rekli smo da hoćemo. I kaži. I onda smo se predržali da ne jedemo više slatkiše i sada više nismo puno gladni nego manje. Eto, i manje imate osjećaj gladi, zato što više ne jedete slatkiše, ali tako? Već 2 meseca vi ne jedete ništa, nikakve slatkiše. Ja ne znam da postoje deca danas na planeti Zemlji koje ne jedu slatkiše. Vi ste možda jedina deca na planeti Zemlji koje ne jedu slatkiše. Vas troje. Ja znaš? Vi ste možda za Guinnessovu knjigu rekorda. To ne postoji danas da deca ne jedu slatkiše. A vi? A šta jedete umesto slatkiše? Voće, povrće, a možemo i slano. Dobro, grickalice smo ostavili, ali umjesto slatkiša jedete koje voće? Jabuke, pomaranđe, dosta. Ananas, banane, jagode. I kakvo je to voće? Super, I malo zdravo. sa cimetom, jel da? Da, Šta, i voliš banane sa banane sa cimetom. cimetom? I jel ti nedostaje slatkiši? Ne. Zamisli. I nisi više toliko gladna non stop kao pre. Sad ponekad samo onako, gladna sam malo, ali ništa specijalno, jel da? Pa jel planiraš da i dalje jedeš voće ili možda i slatkiš? Kažeš da u tvojoj školi svi jedu slatkiše, danas ste bili i svi jedu, jel da? Osim vas. Jesu vas pitali nešto? Kako to vi ne jedete slatkiše? Nisam. Eto, znači, može da se živi bez slatkiše, jel da? Čak i ako si dete. To je moguće, mislim, to je neka poruka tvoja, jel da? Šta bi ti poručila deci? Ja bih poručila deci da ne jedu slatkiše, da se bore i da budu zdravi i tako Jer šta će im slatkiši kad je to uopšte nije zdravo, je li tako? Tu nema vitamina. Tu nema ničega, je li tako? Ima samo šećer. da.
Možemo i testo da jedemo. Testo možete da jedete. Ali moja mama ne jede testo. Pa mama ne jede testo. Mama ne jede ni šećer ni brašno već 3 godine, ali ja sam sad iskoristila ovu priliku kada je krenulo vanredno stanje, pošto sam se ja jako uplašila jer ja nisam znala šta je nas našlo i bukvalno sam razmišljala šta ja mogu kao roditelj da uradim, da ojačam imunitet svoje dece. Ja sam odmah njih pitala da li bi oni prestali da jedu slatkiše jer ne idu u školu, znači nisu tamo sad okruženi svom decom koja jedu slatkiše pa da oni sad ne mogu da izdrže ili da ne mogu da odole ili da ono svi jedu pa moraju i oni. Oni su rekli u redu, nećemo da jedemo. Ja sam rekla kad god budete želeli nešto slatko tražite mi, ja ću vam dati voće. I oni su počeli da jedu voće umjesto slatkiša. I uopšte više nema gladi na svakih sat vremena kao ranije. Ranije je bilo ručaju, posle pola sata, mama ja sam gladna, ili tako bilo? I non stop, znači je bilo jedi, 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 nikad kraja. Oni nemaju problem sa kilogramima, hvala Bogu, ali imaju sa tom zavisnošću od šećera. Znači ona je imala zavisnost od šećera, a i najstarija ćerka, sin baš i ne voli, on voli ovako zdravo da se hrani, ima 10 godina. A ona je non stop, znači slatki, Marija je jednako slatkiši, ili tako? I sad već 2 meseca nikakve slatkiše ne jede. I dokle god bude to moglo tako, tako ćemo da guramo. Jer zaista šećer narušava imunitet. Ne samo dece, nego i odraslih. I sad znate, kako se braniti protiv korone? Na sve moguće načine ojačavati organizam, ojačavati imunitet. To je najbolja odbrana. A ima li bolje odbrane od odbrane ishranom? Ako se ja već bavim 2 godine ovim programom i ako ja sama se toga pridržavam, znači ja deci stvarno nikad ne bih nametala ništa, ja sam njih pitala da li oni to hoće, oni su pristali. Da nisu pristali, džaba meni objašnjavanja, ali oni prosto vide mene. Ja sam u stvari primjer, verovatno. I onda zato su pristali, ja sam mnogo srećna zbog toga. Stvarno nisam mogla da verujem da bi ikad u životu to moglo da se desi da oni ne jedu slatkiše. Znači, to je stvarno ravno čudu u današnje vreme. Jel da, Maki? Eto, eto nas malo da vas obavestimo da je to moguće. Pa eto, a zamislite u ovoj američkoj grupi niko nije napisao da je, ja sam napisala njima da sam ja deci, da oni više ne jedu slatkiše. Deca doktorke Suzane jedu i oni jedu sve i sva druga deca i niko drugi mi nije napisao da su njegova deca prestala da jedu slatkiše. To nije nikakva, kako da kažem, oduzimanje radosti deci, to je naprotiv davanje deci zdravlja. Ko će drugi ako ne roditelji, znači neće sigurno država, neće škola, neće lekari, oni ne znaju, niko to ne zna. Mi koji smo u ovom programu i koji smo osetili koliko je zdravo živeti na ovaj način, naravno da želimo i da naša deca tako žive, ali naravno ne može to na silu, ne može to. To ipak je odluka svakog čoveka, slobodna volja, tako, kako će se hrani. Ja se divno osjećam kad idem u nabavku i prolazim pored onih rafova s onim predivnim đakonijama, ali tako, sve to tako predivno i omamljujuće i to nam je u stvari asocijacija na radost, na sreću, na, to je droga, ljudi. Zato je to tako primamljivo. Jer to nam daje instant osjećaj sreće i zadovoljstva, a lažan pritom, i narušava nam zdravlje, i narušava nam i psihu, jer to utiče i na mozak. Tako da, a industrija šećera, zaista nju baš briga šta će s vama biti. Važno je samo da se uzme novac i da se navuče na slatko da bi se stalno kupovalo. Zato se šećer stavlja bukvalno svuda. I eto, ako želite da se hranite bez šećera, ja sama nisam mogla, zato što moja zavisnost je bila zaista mnogo jaka, dugogodišnja, tek kad sam ušla u program, tek kad sam dobila smernice i za 3 obroka i da merim hranu i kako da se hrani i podršku, znači podrška je ključna bila u mom lečenju od zavisnosti od prejedanja i skidanju 54 kg za godinu dana. Ne može samo, da, ako se izbaci šećer i brašno, meni to nije uspelo da samo to izbacim i da uspem. Ali ljudi, o nama neće brinuti ni jedna industrija.
ni farmaceutska, ni industrija hrane, ni industrija šećera, industrija bilo čega, znači moramo bukvalno da se otimamo za sopstveno zdravlje, jer pazite, nije Božji plan za čoveka nije da bude bolestan i da mlad umre i da, znate, potpuno je suprotno u pitanju, a ovo je jedan zaista najprirodniji mogući, najzdraviji način ishrane za sve ljude. Nema uopšte ograničenja da neko ne može da bude, da je opasno ili nešto. Znači, vrhunska zaista priča. Mi vas pozdravljamo, hvala što ste gledali, mašemo mi vama. Ćao! Mogu li još nešto E, da kažem? slobodno. Taj šećer kome vi jedete, to uopšte, to je slabo za vas. Vi trebate samo da jedete voće i povrće da bi bili zdraviji, da ne bi više jeli slatkiše, da govorite stalno, mama, ja sam gladna, mama, ja sam gladna. To ne sme u našoj I zemlji. to nije normalno, tako da se stalno jede na svaki sat vremena. Okej. Ćao! Okay. Ćao.